Linović ispala prema Marku. Aj, fina mi. Prema moje me Marku. Ispala prema Marku. Nije prema Marku. Šta si ukratila ove Marku? Nije to Markove, nego si ti ta koja je isticala stajala. Nije se tebi pričam. Tebi pričam. Ti si ta koja je ustajala ovdje i rekla da si ti jedina lojalna njemu, jedina od svih nas. Da si jedina verna i ostalo, ispostavilo se da nije tako zbog papirića. Ja bar nisam slala papiriće, bila sam transparenta, šta god sam uradila sa Bilom. Vi ste se ljubile i bile u vezama, ali meni to nije bitno. Jesam, ali transparentno. I ogrešila sam se. I ogrešila sam se od njega kad sam stala ovdje tebe da branim, kad sam mislila da on sve ide sa tobom, ti si ta koja slala papiriće. Tako da, Milica Veselinović, hvala. I srećan rođen te, Tankici! Palčica, pozdrav za Tankicu! Palčica, gdje si? Ne vidim. O, dobro jutro. Ej, Vasono. Ajde, gdje bili? Povređeno je ono što sam ja njega izdala. Palčica govori timo! Tišina! Dobar dan svima. Moje porodici, gledalcima. Srećan rođendan materinoj mami! Sedam puta sam ti mami! Ona se igrala s mojom djecom kad su bili u zadruzi jedan. Ja ne mogu sve jednom prazati. Dobro, Miljane, sada si nebitan. Mislim da je bolja tema bila da pričamo o ljudima koji... koji su jednolični, jer bih imala... Ne čujem te, ništa. Pa jebi ga, čuju me gledaoci. Ne mogu da vičem. Matora, više! Jer... Svi znamo da je dosta dvoličnih i troličnih ljudi ovdje. Idite! Odakle da počnem? Mislim da je pravo vrijeme da posle nekog eto vremena koliko sam ovdje otkrijem neka lica pojedinih ljudi, pogotovo ljudi sa kojima sam navodno dobra, jer mi se iskreno sere više od svih vas ovdje. Čekaj, se sagnem da se vidim. Mislim da ću sada izabrati osobu koja mi je jako zanimljiva posljednjih par dana. A to je devojka koja samim izgledom ne liči na ženu. Jako ima neke muške pokrete, muške osobine, muško ponašanje. Po njenom načinu govora čak nekako mogu da vidim da u sebi ima neku skrivenu agresiju. I očekujem u budućnosti da gledam ovdje njena šizofrena cepanja i slično tome. Sve odgovara meni. I meni isto. I meni isto, ali ne mogu sebe da navedem. Ne volim kada ispadnem čovjek prema ljudima koji na kraju ispadnu govna prema meni. Bez da to zaslužujem. Mnogi su zato. Želim kratko da se nadovežem na to da apsolutno ne želim više niko da mi se obraća u kući niti da traži bilo šta od mene jer nikome ništa više neću dati. Želim da mi daš. Ne, niko, postoje pojedinci, nisam toliko zla. Određeni ljudi, ali nećemo o tome sada, nebitno. Fascinantno mi je da sjedim sa devojkom danas, znači sjedim na garnituri, devojka čuje da se ogovaraju određeni ljudi, odlazi u pušionicu, vraća se sa dve priče, znači devojka je opterećena realitijem. Ne volim te čopore, ne volim ljude koji su opterećeni realiti pričama i sezonama koji su u stanju da konstantno pričaju o tome šta se desilo u petoj, šestoj, prvoj sezoni ili nekom drugom realitiju. To je meni jako, jako bolesno. Ok, jesmo ovdje, trebamo komentarisati, ali... Nemoguće je da 24 sata neki ljudi budu opsednuti ovim projektom i tome šta se dešava ovdje. Ono što me je najviše nekako asociralo da baš ovu osobu izaberem, to je ta dvoličnost. Sad ne želim loše da se izrazim. Mislim da je već svima jasno o čemu pričam. To je Miljana Popović iz mnogo razloga. Pričat ću lično o našem odnosu zato što je meni glumila drugaricu, pokušala da budem u dobrom odnosu, nisam se lepo izrazila, spavala sam to malo pre. Neka njena taktika igre je da svaki novi učesnik koji dođe, nekako mu se olizuje šlihta, glumi prijatelja, pokušava da izvuče sve iz te osobe, zapravo samo traži neku zaštitu od ljudi ovdje, pokušava da se ubaci u čopore i ostalo, traži odbranu, pljuje ljude na jednoj strani, onda im se uvlači. To ne volim kod ljudi, znači to mi je dno dna, to mi je baš dno dna. Šta izvoli? Pa
ništa, ko je prije, reci ko je prije. Pa rekla sam Miljana. Ne, za mene priča. Nisam čuo, ne čujem, izvinim. Da, da, da. Takođe, ovaj Božin odnos i njen mi je takođe katastrofa. Mislim da je jako ružno, Bože je ovako cool lik skroz. To što je radio, da li se on sprdao sa njom ili nije, to je njegovo pravo. Ali način na koji se ona ophodila prema njemu je zaista dno dna. Tako da, eto, već sam sve dovoljno rekla. Pa, Adame, Đujan, izvoli. Svim gledovatima televizije Pink, pozdrav moje porodici, tata, tetka, Saro, Gagi, Badi, volim vas. Pa evo ovako, očigledno neki ljudi nisu razumeli ovo pitanje. Nismo birali niti gospodina, niti ko je koga povredio, niti ko je koga ostavio, već biramo dvoličnu osobu i trebamo konkretno, jasno i glasno da kažemo ko je i u kojim situacijama ispao dvoličan, u kakvim trenucima i u svemu ostalom. Evo ovde ima par ljudi, evo nabrojaću par, ali ću samo dati po jedan primer i na kraju ću dati onu osobu za koju mislim da je najdvoličnija u ovoj zadruzi. Evo, počet ću od Miljane. Miljana je stvarno devojka koja ima stvarno neke... Popović. Ima neke osobine koje su stvarno jako, jako loše. I podla, i zla, i dvolična. Dvolična i u prijateljstvu, i u šatro nekoj ljubavi. Ispala je prema Tamari i prema Boži, to je ono što sam ja lično video. Boža je takođe dvoličan, hiljadu puta za stolom dobacuje kako je Miljana za njega najgora, čak i vređa, da je K, da je ovo, da je ono. A u stvari, Božo, kad se okrenemo ti u salonu, želiš da pričaš sa njom i sve ostalo. Tako da je i sa tvoje strane bilo dvolično. Ajde da pređem na osobu i da vam odmah dam jasne i konkretne primere. Ne zato što smo završili priču ili šta već imam konkretne razloge. Dvolično mi je to, evo krenut ću od prvog primera, kada je meni Slađa rekla da sam smanjio kriterijume, kako se moje bivše, bukvalno... Ne, navodim primer zašto je ta osoba dvolična. Ta osoba rekla mi je, Slađa mi je u tom trenutku rekla, da se moje bivše, da sam smanjio kriterijum i sve ostalo. Ja sam Slađu tada napušio i rekao sam joj... I to sam preneo Tamari. Tamara je rekla, ok, ja sam rekao, znaš šta, ja ne želim da idem na rođendan svaku ko vređa moju devojku, stvarno ne želim. I da, držali smo se toga da ne idemo na rođendan, sve dok jednog trenutka ona nije rekla, ma šta nas bole uvu, idemo na rođendan. Onda... Što se tiče Miljana, kako se ona ponašala prema Miljanu, mislim da Miljan i tekako, mislim svi već znamo šta se verovatno desilo posle te žurke. Dvolično mi je to što se ona izvinila ili pokušala da duđe u zadnji deo, baš iz tog razloga ako bi Miljan ili ćutao ili bilo šta drugo, to je jedini razlog zašto ti se izvinila. Da ne bi iznao možda neke stvari i sve ostalo. Ti o Tamari. Dobro, evo, dobro, neka bude... Neka bude... Ja sam s ovom ljudom popričao, nemam ja volio šta da iznesem, ovdje kažem javno, ja ne volio šta da iznesem. Ja sam se s ovom raspravo, čak sam rekao neke stvari koje sam umišao, ništa što se mene tiče, ja od djevojci ne znam ništa. Mogu da pretpostavljam, ali da znam, ne znam. I nema ništa, ja nju da ukanalim, ja nju kritikujem da je svakodnevno i prenekim na nju Sofiju, ali da znam nešto iz njenog privatnog života, stvarno ne znam, a i da znam ne bi iznio. A ne znam, stvarno ti kažem da ne znam. Dobro, neka bude tako. To javno kažem, ovo gledaju njeni roditelji, ja ovom detetu ne znam ništa loše. Da, okej, ali ja... Ne, ali ja znam kako mišljenje ima o svima vama. Ona može da o meni misli da sam najgori, ali ja ne mogu da kažem da je ona
lopov, da ne kažu što gore, zato što ona meni misli da je loše. Njeno pravo je da misli o meni onako kako me doživljava. U najgorem smislu. Ali ne mislim ništa o njoj loše, tako da... Ne, ne, ne znam ništa o njoj loše. Ja imam o njoj mišljenje da i pravi greške, da je pravo loše stvari. Da to, ali ne, ne, ne znam ništa o tebi. Niko ništa ne kupi. Sutra je prodaj. Ajde, ajde. Možda čak i preko sutra. Čekaj, da vidim onda reakcije. Čekaj, da vidim. Dvolična je bila i prema Zorici, ali... Ne, pa zato što znam kako mišljenje imaš o svima. Dobro, hoću, hoću, ljudi, polako, hoću, stani, hoću. Hoću, navešću. On ju mi odrede samo i kaže se sve to, šta je bitno liko? Neću, hoću da kaže. Dobro, evo, dobro, evo, reću onda direktno. Može? Može direktno? Evo ovako. Dobro, da, pričat ću, ali evo, želim da me lepo samo saslušate, da čujete kako znam, znam šta je i kako je. Zašto je dvolično? Zato što ima jedno lice kada je sa nekim, a drugo lice kada je sa tim nekim koga ogovara i sve ostalo, sve iskoristio ljubija. Baš zato ima dva lica. Jedno je njeno pravo, a drugo je kada je nešto treba. E, upravo iz tog razloga ću navesti Tamaru. Hvala. Voleo, tiši! Voli me želudac i tako da...